ti napravim jedno poređenje. Brate moj, znaš kakav sam ja papak bio? Znači, znaš kakav sam ja papak bio? Koliko sam letio za djevojkama, buraz? Znaš kakav sam ja papak bio? Buraz, poslije u životu kad sam uspio, kad sam kupio sebi auto, kad sam došao do ovog svega, do čega sam došao. Brate, neću da pričam javno, znači. Koliko ljudi mogu nisko da padnu? Djevojke, muškarci, prijatelji, prijateljice, poznanici, niste svjesni.